Zdravo svima, danas pravimo tortu sa malinama. Ukoliko vam se dopadaju moji videi i moji recepti, želim da iskoristim ovu priliku da vas pozovem da obavezno zapratite moj kanal. Vaša podrška mi puno znači, a ja ću se truditi da dalje za vas spremam ukusne recepte. Ukoliko volite torte koje se jako brzo spremaju sa sastojcima koji su jeftini, bez pečenja, bez kuvanja, onda ste na pravom mjestu, ostanite do kraja videa. Imam ovaj četvrtasti kalup koji je kao obruč i za koru sam koristila kupovne rolate, to ste verovatno vidjeli do sad u mojim videima. Ja obično koristim za koru ili keks ili kupovne rolate ili piškote. Skuvala sam fil od dva pudinga od vanile, to će nam biti prvi fil. Ništa jednostavnije, ništa lakše, samo se preko ovih rolatića eto, premaže ovaj fil. Ja sam stavila u puding malo margarina, možete dodati i belu čokoladu ukoliko želite da fil bude lepši i ukusniji, ali možete ostaviti i samo ovako, bit će dobro. To ovako izgleda na kraju. Sada pravim drugi fil koji će biti od malina i slatke pavlake. Prvo ću ovim štapnim mikserom zgnječiti maline koje sam imala u zamrzivaču. Zatim ću umutiti 500 ml slatke pavlake. Iskreno, u početku sam bila skeptična kako će to izgledati kada se stavi fil od pudinga i od slatke pavlake i malina, ali jako je lepo ispalo jer nekako slojevita je torta i ukusi se lepo slažu. Ali naravno, vi ukoliko ne volite da spajate ova dva ukusa, možete potpuno izbaciti ovaj fil od pudinga. Ali ja uvek volim da probam nešto novo i nešto interesantno. Onda sam maline koje sam zgnječila dodala u ovu umućenu slatku pavlaku i to sam samo lepo mikserom još malo sjedinila i to će nam biti drugi fil. Preko pudinga ću premazati ovaj fil od slatke pavlake i malina. Ako želite da torta bude još veća i da ima još više slojeva, možete dodati između ova dva fila keks ili piškote, ali i ovako je jako lepo. Uvijek se trudim da kombinujem neke stvari koje do sada nisam, da nešto probam novo i tako, ali ova torta mi se baš dopada. Preko svega toga ide šlag od vanile, s tim što sam jedan deo šlaga stavila u ovaj špric za torte, a jedan deo onog fila od pavlake i malina sam također stavila u drugi špric i ukrašavat ću posle tortu sa eto, roze filom i sa žutim. Evo kako to na kraju izgleda. Pustila sam mašte na volju, igrala sam se, sve neproporcionalno, sve nesavršeno, ali ja baš to volim. Volim da jednostavno idem kako me ruke nose, jer znam da je to spremano sa puno ljubavi, a na kraju je ispalo dobro. Jer sam maštovita i volim stvarno da se igram i da ukrašavam torte. Probajte i vi. I sve što se napravi sa puno ljubavi mora ispasti dobro na kraju.
ja nažalost nisam mogla da čekam dugo, tako da mi se nije baš lepo stegla kada sam je ovde sekla, pa mi se ovo parče malo raspalo, ali kad duže stoji bolje je, ali nema veze, ukus je fantastičan. Obavezno probajte i javite mi utiske. Hvala vam puno na gledanju!